Kad će novi klip Tehara, kad će novi klip, kad će novi klip. Evo me ljudi, evo novi klip, nemam vremena da snimam, zašto nemam da vremena da snimam i zašto ovako glas odzvanja? Pa sad ću vam reći, kao što možete da vidite. Pravimo novu sobu, mogu ne vidim te sobu, tako da računar mi je znači tamo negdje, stvari su mi neke tamo negdje, ono ovo, pa sam evo našao vremena da snimimo klip. Kao što možete da vidite, odradili smo dole pod, gore plafon smo stavili ono nešto tamo vam, bez veze i onaj, tako raducka se jebi ga, sad ćemo vidiš vrata vam skinuta. Sad ćete da vidite, evo vidite, ovdje sam postavio računar, znači ovo samo privremeno, ovoga, dok se ne snađemo, onaj, dok ne napravimo tamo sobu, tako da, ja, zaboravio sam pokazat kako će, šta će biti. Znači, evo vidite, kad uđete u sobu, ovdje će ovako da bude računar u ovom ovdje zidu, a gore na vrhu ćemo da stavimo jedan LCD TV, odnosno jednu plaznicu, onako za gledanje onog filmova tamo van, ovdje će ovako da dođe kao, šta ja znam, neki trosed, nešto, nemam pojma. I ovdje ćemo da stavimo one police za one moje kutije, one što ja u kolekciju imam, onog, onih mojih sranja, eto što ja imam. Evo što se glupiram, ovako pričam malo s kamerom, šta ću sam da snimim klip. Eto vam znači razlog što nema klipa, ali evo jedan amaterski, znači jebem ti ispadem kamera. Znači evo jedan amaterski. Samo da snimim, samo da vam pokažem da sam još tu, da nisam odustao od snimanja, naravno, gdje ću kad odustati. Evo vidite, ovdje imam Nedimte, wallpaper ili pozadna, kako god hoćete. Ako neko želi download link, ostavit ću vam u, kako se zove, u opisu klipa. I eto što da vam još kažem, to je bilo to, znači, kontao sam neki gameplay snimiti uskoro. Ne znam šta ste vi za to šta kažete, šta želite da snimate, pišite u komentar. I to bi bilo to, kada bude gotova soba uradit ćemo room tour, uradit ću, znači sve kako nešto pravimo novo i novo slikam, tako da ćemo napraviti ono dobar klip, ono kao kako je, znaš, eto, ako me razumijete. Ćao!